Kom. Nekadašnji novinar magazina Sense i osnivač online magazina The Awakening Times. Sarađivao je sa velikim brojem učitelja različitih holističkih metoda i objava preko 100 intervjua i članaka. Milane... Hvala svima. Upravo sam shvatio u stvari da je moja priča sa piramidama vrlo lična, pa bih hteo da je podelim. Naime, sve počelo negde 2008. godine kada mi je ostao još jedan ispit da diplomiram na FPNU i u to vreme otkrivam knjigu Alternativna historija gospodina Osmanagića i padam taj ispit 4 puta jer kako da učim kad znam da su piramide tu negde pored mene. Položim taj ispit nekako i odlučim sad kad si već položio neka ti diplomski rad bude upravo reportaža o bosanskim piramidama. Student pozovem fondaciju, kažem ja bih došao da snimim to što treba. Oni kažu dođite, ja pozajemljujem 100 eura, sećam se jer sam student i sa tadašnjom devojkom, današnjom suprugom. Krećem, dolazim u Bosnu visoko i bivam dočekan u najmanju ruku kao novinar BBC-a. Dakle, gospodin Osmanagić je nas provozao u svom džipu lično do svake lokacije. Videli smo tunele, videli smo vratnicu, videli smo sve živo i toliko fascinirani propustimo poslednji autobus za Sarajevo, a trebali smo stignemo u Sarajevo da bismo uhvatili naredni za Srbiju. I sad, naravno, taj sav preostali novac koji smo trebali da damo za, morali smo da damo za taksi. Gospodin Osmanagić, videvši da dajemo zadnji novac iz svog džepa, sećam se dobro, daje ovako 5 maraka meni, 5 maraka ženi, kaže, pojedite nešto na autobuskoj stanici. Ja sam bio potpuno oduševljen šta se dogodilo. Zaista smo kupili ćevape za tih 5 maraka. Vratili se u Srbiju i sad, ajde vi sad objasnite nekome tad u to doba gde ste bili i šta ste videli. Naravno, kao dobar novinar, pravac arheološki fakultet, jedan profesor je u okviru svog predavanja pod nazivom pseudoarheologija uvrstio upravo bosanske piramide. Ja kod njega u kabinet. Dobar dan, ovo su snimci, molim vas za izjavu. Kaže, ne pada mi na pamet. Kažem, ali molim vas, jeste jedini relevantni, vi imate u svom predmetu pseudoarheologija, bosanske piramide. I on kaže, citiram, zato što sam ovo jako dobro zapamtio. Kaže, ne želi da dam izjavu, zato što to bi bilo kao da sada tražite izjavu od nekog fizičara na vest da se ispod Taš Majdana otvorila crna rupa. Ja kažem, dobro, nađem drugog profesora, dao mi je izjavu, bilo kako bilo, prođe taj diplomski, taj rad je bio i objavljen na studiju B. I sad, šta vi možete kao novinar da radite dalje nakon takvog iskustva? Naravno, ulazim u taj svet alternative, nazovimo, gde prosto put me vodio da pišem o mnogim tim ljudima, učiteljima, da sarađujem sa mnogima, da praktikujem sve to navedeno. I taj jedan put se otvara, prosto iniciran, možemo reći ovde na ovom mestu, da bi recimo u jednom trenutku, mislim da je bila 2013-14. godina, našao sam se u Indiji, sedeo sam, čuo sam ovde da se pominje učitelj Mohanđi, sedeo sam sa Mohanđijem kod njega za večerom i pričali smo o energetskim tačkama na planeti. I ja spomenem bosanske piramide. I on mi kaže, zamislite, kaže, pa ja često posećujem to mesto. Kažem, kako? Pa astralno ili nekad kada spavam. Kažem, zanimljivo. Bosanski, baš u Bosni? Kaže, da. Znači, njegova žena je sa ovih prostora. Ja kažem, pa dobro, šta misliš da odemo tamo? On kaže, da. Sad ko znamo Hadži, on zna kako on kaže. Kaže, make it happen. I mislim, šta da radimo? Ja sad vraćam se u Srbiju, zovem fondaciju i kažem, ovde je jedan dečko, bio sam ja kod vas davno, snimao sam nešto, nemate, verovatno ne sećate se toga. Sad bih ja došao, ali sa mnom bi došli još ljudi i jedan indijski učitelj, možemo mi to da organizujemo? Kaže, može. Turistička organizacija, Double Decker, možda jedno 90 i nešto 100 ljudi kreće na put bosanskih piramida. Opet bivamo dočekani, neverovatno. Tad se po prvi put ovde u tunelima odvijaju meditacije sa Mohanđijem, bivamo inicirani u kriju svesti i tako dalje. I prosto kreće jedan put nakon toga koji prosto je neopisiv. Znači, teško je sad to pričati, sve je vrlo lično,
a vreme prolazi, nisam se vraćao na Bosanske piramide, prosto to je bio drugi put, nije me navodio put, mnogo mojih prijatelja je došlo, prijavilo nevjerojatne iskustva, ali ja nisam. Nedavno, znači pre možda mjesec dana, stiže mi poruka, poziv da učestvujem ovde. Možete zamisliti kako sam se osjećao, dakle, evo, posle 15 godina, znači, pred vama stoji jedna potpuno druga osoba u odnosu na tog studenta koji je snimio ovde svoj diplomski rad i na neki način sad, kad gledam sve to, smatram da ovo što se ovde događa, ovo što se ovde izgovori, nije kao kada se dogodi i izgovori na nekom drugom mestu. Iz mog ličnog iskustva sve što se ovde kaže biva multiplikovano, biva pojačano. Doživljavam ovaj prostor kao jedan energetski generator, kao jedan energetski top koji sve ovo što mi pričamo lansira u atmosferu. Nije to atmosfera, to je, jel, šta god oko nas postojalo, to je jedno univerzalno polje, a nas doživljavamo kao neke pčele koje tako idu po raznim pašnjacima znanja, skupljaju taj polen znanja i mudrosti i onda dođu u ovu košnicu ovde, daju sve to ovoj planini, piramidi, ona sve to, jel, izbaci u atmosferu i onda opet idemo dalje, radimo kao radilice, opet se skupimo i ono što mislim da se ovde događa i što verujem i vidim, ovde vidim mesto koje je spajanje duhovnosti i nauke. Ovde vidim naučne centre, ovde vidim duhovne centre, ovde vidim meditativne kampove, vidim poruke, ljubav, mir, sloboda koje se šalju u atmosferu, u etar i na taj način pomažu celoj planeti. Ovde vidim čak i zajednice, možda ljudi, komune koje će da se nastane i da žive i smatram da je ovo, eto, sada jedan, nije početak, ovo je već sada jedan podmakla faza nečega što se odavno odvija i što je ovakav čovjek uspeo da na neki način otkrije i pokrene, ali mislim da jeste početak možda jednog novog kvaliteta koji ste pomenuli sada, gde se nalazimo zaista na prekretnici. Mnogi su pominjali tu prekretnicu. Mislim da jeste u svetu već je sve uzavrelo do te mere da se stvara jedna tačka preloma i da je baš ovaj skup možda ta jedna inicijalna kapisla koja će možda da pogura stvari, da ne idemo opet u kataklizmu, nego daj da naučimo ono već na neki način i da to prelovimo na drugu stranu. Tako da, to je što imam da vam kažem. Mislim da je ovo, kako kažu, beginning of the beautiful friendship i da je početak nekih mnogo lepih stvari. I na kraju, hteo bih da se zahvalim Novaku Đokoviću što je konačno došao ovde i što konačno imam opravdanje pred roditeljima da kažem da nisam lud i da vidite sad da je ovo zaista nešto ozbiljno. Tako da, Semire, hvala, hvala svima vama i šta da kažem, želim puno uspeha.